reprezentacija Srbije u Twisteru. Ne znam, u štiklama paljeni. O reprezentaciji Srbije bilo čemu. U realno, reprezentacija Srbije u kulturi. I da ima neko takmičenje. Dolje, evo ovako, dve, znači... Ja se matikorno ovako ću ja. E, znači svako uzme jednu stranu. Crveno, crveno, evo. Ako bilo slavo, pobedi na republičko. Je li realno da igram u štiklama ovo? Evo, ja ću na zeleno. U štiklama, mato. Ili da budete bosnište. Čekajte, samo... Čekaj, mogu samo nešto da pitam. Ja se izvinjam. Ne, u štiklama. Zar ne treba svako da bude sa jedne strane? Kako misliš? Ja sam ovo igrala poslednji put. Ti stojiš ovako. 15 godina. Aha, ne znam, brate, nisam igrala ovo. Zar nije tako? 15 godina, bukvalno. Nisam od osnovne škole igrala ovo. Kija, izvodi ovo. Ja sam plava, pošto sam plava. Ne, stavite, svaka ima svoju stranu. Tako, dobro, dobro. Jel stigala špenadla? Nije, ni jedna, meni trebaju dve. Da, da, ne možeš spredati. Ajmo dve špenadle, molio bih... Ja se jako providim, a? Da. Da neko iz kostima donese dve špenadle. Sad kada korodim još jednom ovo, bit će četiri špenadle. Hvala ti, draga. Dobro, okej. E, a kao nevino, kao pošto si to vukla, da? Da vidimo koja od naših reprezentativki iz Twistera ide na republičko. Ja sam inače bivša atletičar, kad se znate. Bivša, ne. U reprezentaciji 10 godina, da. Atletika, koja disciplina? Na kraju 200-400. Imam držanje rekord Srbice na gore. Na 200-400? Ali ja da staknućemo sa Anđelićom rukama. Ali ne vrem da ćemo moći da pokažemo zopis, to ne znam. Dobro, večeras eto, blago, zezanje, pa šta nam Bog da. Ovo nije fair, njih dve imaju duge noge, Kija, ja ću malo skraćene. Da dobacimo, da mi smo skraćene. Nije fair, hvala Bogu. E, neće vas sad tamo, negdje u Nemačkoj, na prvenstvo neko pitati do noge ogona. Znači, to vam je što vam je, nisam vam ja to ništa virao. Krećemo. Na što može da uradiramo? Kije. Znam da nešto je ovo. Možemo da vidimo što ti... Desna ruka na zelenu, može. Kija, desna ruka zelena. Kija, desna ruka zelena. Znam, čekaj da... Milan, koliko traje ovo? Dok ne popadamo. Par minuta. Dok ne popadamo. Marija. Marija. Leva ruka crvena. Ja ne znam šta je levo, šta je de... Bože, leva ruka, ajde. Leva ruka. Molite, brate. Ne, ne, žene znaju, da. Leva ruka crvena. A ne mogu da ja sam da se držim nikad. Rolex ti na levoj ruci, ajde. Tako da pamti. Ajde. Ko je što reći? Ajde. Ajde, nemoj ništa nadu. Stanija. Stanija. Stanija, leva noga na plavo. Leva noga plavo, Stanija. Ček. Bilo ko je plavo. Evo ovako. Ajde. Pa samo sebi. Dejana. Sad će da kaže. Leva noga žuto. Lagano, ajde. Bravo, bravo. Tako, tako. Idemo Kija. To je još jedno, okej. Desna noga zeleno. Ma da ovo, širi. Jedna pored druga. Desna. Desna noga. Nije ti da stojiš. Kontra levo, ajde. Čekaj. Maro. Ajaj, leva noga crveno. Šta? Ajde, doći. Ja sam isto. Evo, evo. Peću mi padne. Ispada. Bravo, idemo dalje. Stanija. Dobro. Stanija, desna ruka crveno. Desna ruka crveno. Nije. Nisi. Okej. Što te branimo ovoliko? Ja mislim da sam prošla sve piće, bre. Dejana, desna noga crveno. Pa daj, Dejani, nameštate sve, bre. Čekaj, kako se... Kija. Leva noga plava. Ali još te branim, još me zezaš, a? Lagano. Odlično. Maro. Leva ruka crveno. Pa već mi je na levu ruku. Samo pomeriš. Stanija, desna ruka zeleno. Tu iza Kije. Tako je. E, to je idemo. Dejana. Kako se, kad se gosti lepo u klopu. Desna noga plava. To je najbolje. Ovo je uklapanje. Molim vas, požurite. Desna noga plavo. Jesi stava? Ajde, Kija. Ti 7 puta je bilo pred... Desna noga zeleno. Kako? Desna noga zeleno. Plavo, desna noga tusa. Dejana sad već mora nešto rukom. To je njen posao, pusti je. Pa već mi je desna noga da zvam. Samo prebaci. Mara, desna ruka žuto. Gledaj ovo. Stanija. Da? Desna noga zeleno. Čekaj, desna noga... Ova. Znači, ova zelena. Opa, ispred Kije. Čekaj, mogu na istu, a nas dve stojimo već na ovoj jednoj. Stavi na drugu. Pa stavi na drugu. Gurnula me, gurnula me. I fizički kontakt. Draži se, gurnula si. Gurnula me. Ja sam gotova. Aj sad, ne, nešto. Ja sam gotova. Vratimo sada. Treba izdržati. Onda je FFP još minut, minut i pol. Desna noga žuto.
A dajte bre. Daj stvarno Dejani nešto rukom bre. Alo ljudi, molim vas, alo, svako svoje pisao. Svako svoje ona radi svoje. Šta me ti? Pa mora da drži, mora da drži ruku. Pa imaš između tu, ne diraj me. Čekaj, kako ovo gotivo, stvarno. Leva noga plavo. Može, lagano. Još, ajmo. Dejana, leva ruka crveno. Ajde da... Ajde sad! Ajmo, još ti po dva poteza i kraj. Ajmo, brže. Leva ruka. Čekaj da dođe na crveno. Crveno, ajmo. Kija. Desna noga zeleno. Za sve vas koji su sada uključili reprezentacija Srbije u Twisteru, vežba za prvenstvo. Mara. Prvenstvo je sledećeg meseca. Leva noga zeleno. Ako korona dozvoli u Nemačkoj. Leva noga zeleno, opa. Ovde, vidi. Devojke, top. Pa ovo ste sve namestili, samo da znam. Jeste. Stanija. Pa Stanija, baš otvija pritisak ima. Leva noga zeleno. Isto. Leva noga zeleno. Tamo da ti ispraviš. Bravo. Dejana. Super. Leva noga crveno. Wow. Ne, ako ovo izvedeš, jer to za kraj. Now from the top, make it drop. Ma, meni ne znamo da vas vidi. Špaga. Ajmo. Ja ne mogu više, brate, ovo je... Ovo je poslednji potez. Nisam u prime time. Poslednji, stvarno, kraj. Čekaj. Idemo na EPP posle ovoga. Bravo, koliko mi je slabija desna. Bravo, Dejana, evo aplauz za devojke. Bravo. Bravo. Vidim da ti nije ni trebalo. Kija, svaka čast. Marija. Bravo. Ne mogu više. Dobila sam. Vidi se da si trenirala atletiku. Tako je. Bravo. Joj, maco. Pazi. Vreme je za EPP i onda... Idemo dalje, da, EPP. Izvini, mama.